Dobroveče. Njegova čudesna karijera može da se opiše jednim stihom pesme Duška Trifunovića. Šta bi dao da si na mom mestu? On je svedok istorije svetskog rock'n'rolla. Fotoaparatom slikao je najveće zvezde od Rolling Stonesa, Bowie-a, Amy Winehouse, Annie Lennox, Taylor Swift, Tina Turner. Na koncertima ih je fotografisao, a posle se družio sa nedodirljivim. Kako izgleda život svetskih zvezda? Da li je fotografisao sve one koje je želeo? Šta će pokazati na izložbi Stars u Kragujevcu 22. juna? To su samo neka od pitanja za mog gosta, Brajana Rašića, fotografa. Ali pre nego što nam otkrije koja je najveća zvezda muzičke scene, da vidimo koji su to događaji obeležili nedelju za nama. Nova zgrada Beogradske filharmonije na Ušću biće jedno od obeleže Beograda, gde će svi građani Srbije moći da uživaju u vrhunskoj muzici. To je u ekskluzivnom intervju za Tanjug rekla pobednica arhitektonskog konkursa za buduću koncertnu dvoranu Beogradske filharmonije Amanda Levit. Operski gala koncert spektakla sa 130 umetnika Narodnog pozorišta u Beogradu i japanskom umetnicom sopranom Shoko Okada održan je 10. juna na Trgu Republike. Ovaj je jedinstveni muzički događaj predstavljao je krunu ovogodišnjeg obeležavanja važnog jubileja 140 godina prijateljskih odnosa između Japana i Srbije. Na repertuaru su se našla dela domaćih kompozitora Stevana Hristića i Stanislava Biničkog, kao i najpoznatije arije iz opera Madame Butterfly Giacomo Puccinija, Nabucco, Traviata i Aida Giuseppe Verdija. Izložba Krug Lazara Vozarevića iz kolekcije Davida Rockefellera otvorena je 10. juna u Modernoj galeriji Beograd. Na izložbi koja će biti otvorena do 10. jula posetioci će moći da vide remek delo Lazara Vozarevića sliku Krug, koja je preko 50 godina bila u jednoj od najznačajnijih umetničkih kolekcija na svetu. Ova slika se prvi put javno predstavlja domaćoj publici. Muzičkim festivalom Evergreen Fest 4. juna obeležen je svetski dan životne sredine. U Botaničkoj bašti pevali su Nada Pavlović, Beti Đorđević, Tanja Banjanin, Tanja Jovićević, Bojana Stamenov i Nemanja Radošević. Iste večeri na Kalemegdanu predstavljen je muzički festival San Remo. Pred beogradskom publikom koncert su održali finalisti i pobednik selekcije mladih pevačica Martina Beltrami, Litame i Samija, kao i pevač Juman. Najzanimljiviji deo koncerta bio je kada su svi muzičari izveli jedan odlomak pesme Incorpore Sano pevačice Konstrakte, koja je predstavljala Srbiju na Euroviziji 2022. u Torinu. Ovogodišnji dobitnici Zlatnog pečata Jugoslovenske kinoteke su glumica Vera Čukić i direktor fotografije Predrag Pega Popović. Dobitnicima su nagrade uručene na Dan kinoteke 6. juna. Neke od svojih najboljih uloga sam igrala po tekstovima koje je napisao moj Gorda. Hvala vam što ste me posle 10 godina neigranja podsjetili na srećne dane. Letnja scena Beogradskog dramskog pozorišta otvorena je 7. juna koncertom benda Ops, koji predvodi kao pevač i kompozitor glumac Slobodan Bodaninković. Bend je publici predstavio pesme s albuma Mala prodavnica delikatesa. Moj vaš večerašnji gost već više od 4 decenije živi sa fotoaparatom, slikao je više od 8000 koncerata. Da li postoji nešto što nije zabeležio, a želeo je? Brajan Rašić, fotograf. Dobro veče. Gost emisije Kulturno. Dobro veče, hvala vam što ste došli. Hvala. Jel postoji nešto što niste zabeležili, a želeli ste za ove više, jel više od 4 decenije? Boga mi da, od 79. neka profesionalna karijera počela, znači, nemam digitron, ali više, mislim, sad smo došli već na više od 40 godina. Ti odgovori su nekako, ne znam, obično tek tad vidim koliko u stvari sam ja star, a mlad možda još uvek na neki način. Bar mi tako kažu, nije lepo govoriti o sebi, ali kažu mi ovi prijatelji u Beogradu, a i tamo,
kaže, pa ti si mlađi od nas, oni svi ono deca za mene, ali jednostavno, ja mislim da je to zbog toga što nisam imao vremena da ostarim. Ja sam ono ko ajkula, samo sam plivao non stop i odjednom, kažeš, 40 nešto godina. Život. Pa to je kao već je za penziju ili? Pa ja sam penzioner, britanski penzioner, zvaničan, da, da, da. I evo čak van konteksta razgovora da kažem da sam, dok sam ovde, pozvan u britansku rezidenciju na proslavu kraljičinog jubileja. 70 godina je ona, to niko nije doživeo 70 godina da bude monarh jedne države. Najdugovečnija u istoriji i oborila je mnoge rekorde do sada. Da li ste poželeli možda, vi se bavite pre svega rock fotografijom, jel može to tako da se kaže? Pa da, kao muzički fotograf. Kao muzički fotograf. Kad već pominjete platinaste jubilej i kraljicu Elizabetu II, ne ste poželeli možda da je nekad slikate? Pa, da li biste voleli, mislim, eto, to je sad pitanje, u okviru onog prvog, da li ste radili nešto, da želeli ste ili niste? Pa, mislim, u principu, naravno, da bi volao, čak i sam i slikao. Ali ne, to je već neka druga vrsta posla. To radi recimo Chris Jackson, moj dragi prijatelj i royal photographer, oni se tako zove, oni putuju širom sveta, gde god je kraljica, ja mislim, išla više, ne verujem da to moguće. Znači oni prate uopšte kraljevsku porodicu širom sveta i fotka je, mislim, Chris je sad objavio knjigu predivno, jer on je duže vremena, iako je mlad čovek, on, ne znam, verovatno bar četvrt veka fotografiše. Znači, ne može bilo ko da bude taj royal photographer, kako se oni zove. To su ljudi koji ne samo da su provereni, nego nekako, mislim, kad kažem ne može, hoću da kažem da su royal fotografi određena vrsta fotografa i oni to rade, kao što ja radim ovo što ja radim. Znači, tamo se zna ko šta radi. To je čist fazon. A ja sam kraljicu, mislim da je to bilo 83. ili 84. godina. Ja sam otišao malo da vidim sveta i odem do Nepala, u Katmandu. I vidim ono okolo britanske zastave vise i to je bila prva kraljičina poseta Nepalu i bukvalno ja sam stao ovako uz put, stajali ljudi, ali nije bila gužva neka ono u Londonu kada se pojavi, to je taj jubilej, to je čuda. Ja sam bukvalno, bile su neke divne kočije, onako zlatne boje ili možda i zlatne, nemam pojma, i to je bio taj princ kojeg su ubili kasnije, nažalost, tamo ludilo neko, ali kraljica sa njim i prolazi pored mene, mislim, bukvalno ovako, ja napravim fotku. Tako da sam i kraljicu slikao, na neki način drago mi je, ali mislim, ne mislim ja preterano o tome. Jedino bih rekao da imam poštovanje prema toj kraljevskoj porodici, jer, ne znam, to je neka bajka koja traje i lepa je. Ne da propagiram kraljevsku porodicu, daleko bilo, ali vrlo je čudno, recimo, Johnny Rotten iz Sex Pistols, on je naravno napisao onu čuvenu pesmu njihovu God Save the Queen and Fascist Regime i šta znam, ispljuvo kraljicu, a mnogo godina kasnije on je priznao, sad žive u Kaliforniji, on je priznao da je on veliki ono poklonik monarhije, kraljice i tako dalje. Znači, biznis je biznis, a emocije su nešto drugo. I onda ljudi nekad ne pokažu emociju, nego rade ono kako im odgovara ili što je dobro za posao. Ona je u svakom slučaju za poštovanje, žena. Pa kažu da je ona jedina ličnost na javnoj funkciji koja je iz ovih 7 decenija koje ste pomenuli
nije opala popularnost. Drži se na 81%. Jao, jeste. Ja kad pomislim, evo, tih njenih 70 godina, pa ja sam debeli deo bio tamo, mislim. Koliko dugo živite u Engleskoj? Pa od 79. godine. Tad sam došao u Englesku bez neke ideje da ostanem, ali tako se desilo. Nešto sam dolazio ovamo, pre toga sam živeo u Švajcarskoj nekoliko godina. Znači, ja u stvari od 73. godine nekako život me odveo odavde, ali sam sve vreme i prisutan. Ali ste se uvek vraćali, uvek ste bili u Beogradu. Ponosno hoću da kažem, pošto sam čuo raznorazne priče i gluposti, nisam zaboravio naš jezik. Jer čujem, pričaju mi ljudi, kažu, dođu ljudi posle 5 godina iz Njujorka i kaže, kako se kaže... Istina je da ja nekad neku reč mogu lakše da kažem na engleskom jeziku, pošto obuhvati sve jedna reč, a ovde moraš da pričaš o toj reči. Ali, mislim, naravno nisam zaboravio svoj jezik. To je možda svojstveno mlađim generacijama danas, ali kad ste već pomenuli tu 73. ona je na neki način možda za vas bila presudna. Tada ste bili prvi put na koncertu Rolling Stonesa, koji su bili baš omiljena grupa, Idoli, kako to sada kažemo. Je li to bilo u Nemačkoj? Ne, u Švajcarskoj, u Bernu, da. Oni su, interesantno je da su oni te godine, 73. ja se sećam datuma, 25. septembar je bio. To je bio, mislim, Švajcarska je velika ko Beograd, malte ne, ali ja se sećam puta od Ciriha do Berna. Naravno, bio sam mnogo mlađi, to me sve bilo jako uzbudljivo i uopšte ući u tu halu gde su oni nastupali. A jeste tada, izvinite, ušli kao gledalac sa kartom ili kao fotograf, kao gledalac? Bila 20... A imali ste fotoaparat? Ne. Nije bilo, pisalo je na karti zabranjeno unošenje fotoaparata. Ja, naravno, u Švajcarskoj, mislim, tek sam počeo, to mi je bio početak 73. I kad pišem na karti, ne da Bože, nešto ponesem aparat, da mi ne znam šta urade, ovo ono, ja nisam poneo aparat. I ono što je interesantno sad da spojimo tu neku 73. godinu i sinoć, ja mislim... Da, sinoć, pre neki dan, nije važno, ne znam tačno da li sinoć, pre neki dan su Stonesi započeli svoju turne... Oproštaj, ili oproštajna? Ne, nikad neće reći Stonesi da je oproštajna. Oni nikad nisu rekli da je oproštajna. I nikad neće ni reći. To su me naučili ljudi koji rade s njima, ne sami Stonesi. Jednostavno, to jest, oni su započeli turneju 60 godina postojanja benda. 60 godina. Znači, oni su 62. se oformili. 50 godina benda kada je bilo, ja sam baš tu onako, mislim da ima jedna fotografija baš pokazana da je pozira bend meni. To je bilo na dan kada su oni se oformili. Posle 50 godina. Ja sam već tad mislio, Bože, mislim, 50 godina, i onda pođeš, slikao sam ih, to jest gledao prvi put 73. A u to vreme ja sam mislio da to je već kasno. Oni su od 62. znači 73. to je već 11 godina bilo. Nema Brian Jonesa više. Došao Mick Taylor, strašan gitarista, ali ja gledam Mick Taylor, znači to već nisu Stonesi, to je već kao nešto promenilo se. U međuvremenu svašta se desilo i Stonesi su, Bill Wyman je otišao iz Stonesa, imao novog basistu koji novog, nije više nov, Daryl Jones je s njima, već Bog te pita koliko godina. Nesretni Charlie Watts je otišao. Međutim, oni još traju. Još traju. Kako to objašnjate? Moram samo da kažem gledaocima da ste vi od te 73. uspjeli da ostvarite svoj dečački san i da postanete zvaničan fotograf Rolling Stonesa. Jest. Kako? Mogu da počnem od kraja? Možete. Kraj je da sam ja doživeo da imam naslovnu stranu oficijalne ploče Rolling Stonesa.
to se desilo mislim prošle godine, sad su izdali još jednu posle toga. To je neverovatna čast, mislim, njihove ploče su radili David Bailey, Andy Warhol i odjednom ja imam naslovnu stranu Rolling Stonesa. Uistinu, to je taj koncert kad sam ja i počeo da radim sa njima. Moj prvi posao je bio u februaru 2006. godine u Riju pred 2 miliona ljudi. Doveli me tamo da ih fotkam. To mi je bilo vatreno krštenje. E sad, zbog pandemije, ono što nisu radili, oni izdaju, to je 3 ploče i sve moguće. Čak i kasetu su izdali, valjda. To je sad moderno, ponovo da se vraćaju posete, se. Da, starih i, dana. Znači, ono, sve Blu-ray, DVD, CD, sve ono. I ja imam naslovnu stranu. Znači, ono što bi rekli, to je vrh sveta. Mislim, nema dalje. Nema dalje. Da, neko, mada da ne zvuči previše pompezno, to jeste koncertna ploča, nije naravno njihova, ona studijska gde oni iznajmljuju, to je drugi profil fotografa, ali ja, eto, mogu da sa ponosom kažem da imam i ja oficijalnu naslovnu stranu oficijalnog albuma Rolling Stonesa. Koji ove godine slave 60 godina postojanja. Tako da... Vi ste ih slikali, što bi se reklo, dok su na bini, na sceni. Družili ste se sa tim nedodirljivim i posle, razgovarali ste. Zato sam, i kad sam vas najavljivala u ovoj emisiji, i kad sam se pripremala za nju čitajući šta ste sve radili, koga ste sve fotografisali, ono što mi je palo na pamet, to je taj stih iz pesme Duška Trifunovića, koji je opevalo Bijelo dugme, šta bi dao da si na mom mestu? Sećam se ja te pesme, naravno, kako ne bi. Dopada mi se to kako ste rekli i povezali moj život. Pa znate, kad slikate Rolling Stones, kad slikate Amy Winehouse, kad slikate Taylor Swift, kad slikate najveće Davida Bowie, najveće svetske zvezde. Ja sam čak slikao i Frank Sinatra. Mislim da i tu... Rekli ste da Rolling Stonesi nisu najveći, nego da su Rolling Stonesi na drugom mestu, da je prvi Frank Sinatra. Zašto? Ajde, objasnite mi to. Evo ovako. Postoji ta neka popularna... Izvinite, kada ste ga slikali? To je sad već teško pitanje. Njega već nemam, ne znam koliko godina. Znam da je bilo u Royal Albert Hallu, a 2 puta sam ga gledao, jednom na Docklands hali gde sam kupio kartu, to je bilo, ja mislim, 1991. godine, karta je bila 150 funti. U to vreme to je ko sad 1000 funti. Ja sam kupio kartu, nisam mogao da uđem. I interesantno je da su tih dana bili Rolling Stones u gradu i držali su nekoliko koncerta, da sećam se, Gile je došao iz Orgazma i nešto družili. Ja sam propustio jedan koncert Stonesa. Zbog Franka Sinatra. Zbog Franka Sinatra. I interesanta je priča da sam došao na koncert Frank Sinatra, ja sam u to vreme imao dugačku kosu, rep, onako do pola leđa, došao sam u onoj bajkerskoj kožnoj jakni, prepunoj bedževa. Ko pravi rock fotograf? Pa nešto, ono, mislim, tako je bilo vreme, znači, došao sam najnormalnije obučen, mislim, ono, u farmerkama, majici Rolling Stonesa, da bi kad sam ušao, se osjećao vrlo neprijatno, zato što svi oko mene su bili gospoda obučene u frakove. Modelu kravata, jel? Da, bukvalno. Ja sam bio jedini i mene ono maltene pojao stid. I Frank je napravio pauzu na pola koncerta. I ono, upale se svetla, ja ne znam, ono, nije bilo da se prodaje pivo, nego samo šampanjac, nije bilo, ne znam, burgera da se kupi, nego su bile stejkovi, sve je bilo drugačije. Međutim, šta je najvažnije u toj mojoj priči je da odjednom su počeli meni da prilaze ta gospoda i da me pitaju, kaže, vi volite Frank Sinatra? Rekao,
Frank Sinatra je meni ono... I tu se skupila ekipa koja je bila sa poštovanjem me gledala. Oni su bili zapravo iznenađeni da jedan takav čovek poput mene je došao, da, i tako obučen da je došao i da voli Frank Sinatra. Tako da je sve nekako najlepše završilo jer sam stekao neko poštovanje kod tih ljudi. I prvi put sam ga slikao, naravno, unosom aparata, to je još bilo vreme 91. To je moglo, sad to više ne postoje. Sad više ne može ako nemate dozvolu. Sad više ništa ne može. Sad sve okolo gledaju kamerama, sve uzimaju telefone i nema više, zato što i telefone su danas, može svašta da uraš. Da. I u to vreme sam mogu, imam nekoliko baš divnih fotografija, crno-bele sam čak fotografišao, a onda sam ga nekoliko godina kasnije slikao u Royal Albert Hallu oficijalno i tu je bila jedna od tih fotografija, mislim da smo je videli, na koji sam vrlo ponosan. A zašto ja kažem, čisto malo da objasnim... Zašto je on broj jedan za vas? Zašto je on broj... Ja mislim da nije za mene, nego za ono, bukvalno ceo svet ko zna. Jer mi možemo da volimo od Cece do Rolling Stonesa preko Bog te pita koga, ali samo je Frank Sinatra, samo je jedan Frank Sinatra. Neverovatno je da sam neki dan na televiziji gledao film Matt Helm, to je nešto poput James Bonda, gde Dino Martin igra glavnu ulogu agenta tajnog, i jednog trenutka se vozi kolima i devojka pored njega kaže, hoće sluša malo muziku, i upali i na radiju Frank Sinatra peo Come Fly With Me, recimo, a Dino Martin kaže kao, ma daj ugasi to, ovaj ne zna peva. Ali oni su bili Red Pack, oni su drugari bili, tako da je to dobar fazon. Da se vratim na temu, mislim, ja volim Rolling Stones i naravno više slušam verovatno Rolling Stones nego Frank Sinatra. Ali Frank Sinatra u nekoliko reči, znači to je čovek koji se družio sa predsednicima, koji se družio sa najvećim gangsterima svog vremena, koji je ljubio najlepše žene poput Ave Gardner, koji je jedan od ljudi koji su sagradili grad koji se zove Las Vegas da bi mogli da se kockaju, jer su provalili da u Nevadi državi kockanje nije zabranjeno. Imali su promenu suge i oni recimo naprave grad da bi mogli da se kockaju. Nema mnogo takvih ljudi. Samo jedan. I on je, naravno, da ne govorimo, ja posjedujem ogromnu kolekciju njegove muzike. Ne bi lepo bilo da kažem sve, ali imam stvarno neverovatan opus od, ne znam, Sonya, od Columbia Records, preko čuvenog opusa Capitol Recordings, njegove, to su najpoznatije ploče, do Reprise, njegove kompanije ploča, da imam sve što je snimio. Ono što je interesantno, da je on čovek koji je radio sa najvećim orkestrima, poput Nelson Riddle orkestra, gde orkestar čeka, on uđe, pozdravi orkestar i ekipu i kaže, spreman sam, otpeva pesmu i kaže, doviđenja. Jedin. I to su te pesme koje mi volimo. Otpeva jednu pesmu i kaže doviđenje. Najveći broj puta je otpevao jedan take, kako oni kažu. Ili nekad kao, ajde možda još jednom da otpevamo. Tako da to je majstor neverovatan, mislim. Majstor u svakom pogledu. I zaista ja smatram, da ne dužim, mislim da je on iznad svih. Onda postoje sve ono što volimo, taj rock'n'roll i to, da. Ja u stvari ne bi ni poredio, nego zaista on je nešto onako posebno i onda svi ostali. Tu ima, to je taj kalibar, recimo, od novih izvođača, mada je on stari, to je kao Leonard Cohen, recimo, koji je bio i u Beogradu. Da.
To su Liza Minnelli, to su Šala Znavur. Stara garda. To su, da, to su onako istinski velikani. Velikani, o kojima, naravno, Rolling Stones su popularni i sve to okej, ali ovaj... Frank Sinatra, to se, ne znam, ne priča toliko, ali je to istina. Nego, Bog da mu dušu prosti, ono, već previše pričamo o Frank Sinatra. Dobro, objasnili ste zašto je broj jedan, da. Zašto su onda Rolling Stones na drugom mestu, čiji ste oficijalni fotograf, ali slikali ste i ove mlađe zvezde. Kako Taylor da ne? Swift. Kako da ne? Radio sam sa Taylor Swift u Hyde Parku, imala koncert oko 70.000 ljudi i oni su mene iznajmili da je radim. Divno, mlada devojka. Ja u stvari mnogo ne slušam ja toliko njenu muziku, ali kad slušam vidim, to jest čujem kvalitet. Ona je zaista divna jedna mlada žena koja to što radi, radi perfektno. Spomenuo bi čak i Billie Eilish tu. Ona je nova zvezda. Koja je nova zvezda. Ja, nažalost, još nisam fotko, ali čujem da nema više fotografa za nju. To je sad novi trend. Lady Gaga ne može se slika. To sam htjela da vas pitam. Da li je tačno da Lady Gaga nema fotografa? Da, apsolutno. Da ona, gde počne turneju, dođe Kevin Mazur, isto moj kolega iz Amerike ili neko tako veliki, koji uradi koncert, taj prvi, ona izabere neke fotke i onda deli, gde god dođe ona da fotke. Ne treba je, mislim, došli smo neku situaciju gde te velike zvezde, oni objave koncert i za dva minuta ga prodaju. Pa šta će njima ono kao fotografi? Dobro, mislim, fotografija nije samo reklama. Fotografija je nešto što beleži trenutak, čega ćete se vi sećati za 5, 10, 15, 20 godina, čega će se sećati vaši potomci. Zar nije tako? Pa jeste, ali recimo Lady Gaga je bukvalno nesvesno, ne da ja krivim, ali ona je recimo jedna od žena koja je ubijala fotografiju na neki način, a sad ću vam objasniti. Kako se ubija fotografiju? Svaki dan nosi drugu garderobu, cipele ili, ne znam, ono u mesu kad se obuče. Uvek neka ludila. To je fotografija koju ti napraviš, koju objavi ceo svet, ali sutradan više ne važi. Jel... Ona je već ima novu haljinu, novo ludilo, neko, no... I ona je jednostavno, možda kad se skupe te neke fotografije, onda to može nešto da se iskoristi, ali znači, ono kad si danas slikao, to je video, ono sutra, već je to staro. Na neki način, ja to zovem ubijanje fotografije, jer mislim, ranije smo... slikali ljude i oni, recimo Stonesi, obično daju da se slikaju na početku turneje, ja sam išao s njima i oni tu imaju svoj imidž koji furaju celu turneju, znači daju fotografima gde dođu da sviraju za novine, ovo ono, da objave nešto, ali njihov posao je završen na prvoj turneji, na prvom koncertu te neke evropske ili američke ili gde god da su turneje. Znači... Jel imaju neke posebne zahteve kad je reč o fotografiji? Ne, to je na neki način ja sam naučio šta ko voli, zahvaljujući odabiranju fotografije. I ja znam, recimo, da, ne znam, možda zvuči bez veze kad kažem, ja znam kako da slikam kita, ja znam u kojoj pesmi on će da, ne znam, napravi koji potez i znam šta voli i njegova menadžerka, moja draga prijateljica Jane Rose, koja u stvari odabire slike, ne odabire slike kita, ja sam bio... nekad je kit prisutan, pa onako iza leđa gleda i Jamie kaže, ukaže, ovo je stvarno super fotka i uporedi me sa, recimo, velikim fotografom i kaže, to stvarno si uradio. A ja kažem, kamo sreća, mene plaćate kod njega, mislim, a kit izdao, ha, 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 smeje se, onako, znam. Jer,
ja radim taj neki posao i naravno ako iskoristim priliku na dobar način mogu da napravim stvarno da kažem dobru fotografiju koju oni vole i koriste, ali postoje fotografi koji rade ono što oni rade, a ja ne radim, a i to je? Su pare. Pa to su te ono studijske fotografije, šta znam, Mario Testino, o njemu pričam, mislim, on je gej iz Perua koji napravio svetsku karijeru, ali naravno fenomenalno, s poštovanjem kažem se u vezi njega. I oni mi kažu, ti ko Mario Testino, on je recimo na Life knjizi, ona autobiografija Kita, on je napravio fotku. Za Korice, je li tako? Da, da. I kaže mi, kaže ova, ukaže ti ko Mario Testino se, kaže, da li me ne plaćate ko Mario Testino, mislim, što je normalno, ali to više šala, naravno. Sa kim vam je bio najveći izazov raditi do sada? Rekla sam na početku, ste slikali više od 8000 koncerata. Ko vam je bilo onako da ste radili baš... što bi se rekao pa, sam ušto. Sad ću nešto da vam kažem ekskluzivno. Zašto? Zato što nešto ovo poslednje što radim, to mi je najveći izazov. Šta radite? Šta pa, radite kao penzioner? To me zanima. Pa evo, imao sam tu čast da sam radio nedavno Anu Popović, koja je svetska naša, kao što nekad kažu i za mene. Ona živjela je 10 godina, mislim, u Holandiji, sad 10 godina živi u LA-u i preko njenog tate koji ovde živi stupila je sa mnom u kontakt i pitala me da li bi ja nju fotografisao. Ja sam prihvatio to. Interesantno je da nikad se nismo ni sreli. A vrlo često sam, jednom sam sa Sergejom Trifunovićem jurili smo, jer mi imala, ne znam, u nekoj barutani, valjda, kako se zove, koncert svirala, kaže, idemo, ajde, dođemo, završen koncert. Kaže, otiš su u ovaj restoran, dođemo, nema. I to je bilo zadnji put da sam bio blizu, ali nikada nisam sreo. I onda je imala nedavno u Beogradu koncert na kome sam ja došao da se upoznam. Zaista ona je dobra u tome što radi. Ona nije neka ono, mega zvezda, ali radi, kako mi kažu, radi posao. Znači ona širom sveta drži koncerte, određeni broj ljudi dolaze na te koncerte, što nije malo za našu devojku, da kažem, koja je baš ono uspela da i priznata je kao gitariste i stvarno to dobro radi. To nije mala stvar. Dobro radi, nije mala stvar. I na neki način, kažem, bilo mi je drago da smo, eto, i mi sarađivali, jer i njoj radi posao da ja fotografišem, kako mi kažemo, radi posao. Što znači kad ispod fotografije stoji potpis Brajan Rašić? Pa, verovatno nešto znači. U tom muzičkom svetu? Da, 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 apsolutno. I sigurno je bijelima fotografa, brate. Međutim, da skratim priču, imali smo dosta dugačak i divan session i ona je zaista predivna žena. Na prvu smo se ukapirali i napravili dobre fotke. I to je sad... Su to bile namenske fotografije za album ili... Ona će te fotografije da koristi, ja mislim, za sve što radi. Sad treba, novi album je snimila sa orkestrom. Da ne pričam, to neka Ana priča. Svirat će na Arsenal Festu. Tako da, mislim da je moja fotografija će da koristi kao to je to. Uradili smo session, ima puno fotografija koje se njoj dopadaju i sad je to završen posao. Znači, sa tim fotografijama ide šta god da treba u poslu koje radi. Eto, to je odgovor na pitanje. Ne znam, mislim, mnogo toga ima da bi ja sam nešto mislio. Rekli ste jednom prilikom da muzičari koji koriste na sceni plavo i crveno svetlo u stvari negde signaliziraju da ne vole da se slikaju. Je li to tačno? Pa, evo, mala Ariana Grande, ona je velika zvezda. Ariana Grande je stvarno samo plavo i crveno svetlo.
to je na neki način me kao da se kriju, ali ne znam, možda i grešim, mislim, ne mogu ja sad da znam, ali plavo i crno svetlo je katastrofa za slikanje. Bez obzira što danas možemo da i to da ono uradimo kako da izgleda, ali plavo crveno nekako ne vidi se baš najbolje, nije to ono što bi mi hteli, ali je verovatno ono što bi ona htela, tako da, to su te nove digitalne generacije, valjda nešto sve smišljaju. Pa jesu, verovatno, mislim. Vi ste rekli jednom prilikom, ja sam čovjek starog kova, odrastao sam u analognom vremenu i tada je fotografija imala drugačiju vrednost. Ja vas fotografišem, pa treba da prođe 2 do 3 dana da dobijete tu izrađenu fotografiju. Sada se to izgubilo. Sada je sve, ne na jedan, nego na koliko telefonom, koliko možete napraviti za minut, bez fotografije. Razlika je u tome, to što kažete, to je bila magija. To je bila magija fotografije. Znači, ako ja vas fotografišem, treba mi neko vreme da izradim, razvijem film, napravim slike i pod uslovom da ne žurimo, to ono traje par dana. I sve to vreme vi imate to neko iščekivanje da vidite kako sam ispala ili šta ja znam, mislim, želite da vidite šta je fotograf uradio. I onog trenutka kada to vidite, postoje neko divljenje ili prepoznavanje lepe fotografije ili šta god, ali taj element čekanja i neizvesnosti je bio vrlo potreban, da kažem, za fotografiju na neki način. Danas mi slikamo, ja recimo sa Stonsima u Oslu pre nekoliko godina radim, nesretno ova njegova žena skratila sebi život i bilo je vrlo bitno da recimo pokažemo svetu da je Mick Jagger ok, bez obzira što je doživao privatnu tragediju. I ja odem u Oslo i mora da se napravi fotografija što pre. I ja ono fotkam, radim, ovi dolaze, uzimaju kartice, nose, nemam pojma šta se dešava, mislim, drugi ljudi to rade, ja samo fotografišem. Na kraju koncerta, sećam se, bio neki najtopliji dan u istoriji, valjda, Norveške, nešto, ja mokar skoro, ali bukvalno, gola voda. Kažu da je valjda bilo jednom gore Justin Bieber, nešto, vadili su ne znam koliko dece iz publike, ali ovo je bila baš katastrofa. I ja, kad je završen koncert, izlazim kod ljudi s kojima sam radio i oni mi kažu, ne brini, završio si posao još u prvoj pesmi. I to je fotografija, znači, ja sam, bili su zadovoljni, bila je Kit i Mick zajedno, Mick u nekom divljem, ono, dobrom fazonu. U svom raspoloženju, da. I taj fotografija, ja mislim, kad je koncert bio završen, to je već otišao ceo svet i publikovano. Tako radimo da nekad dovoljan je jedan minut da fotografija obiđe ceo svet. I naravno, na taj način, ja opet koristim to reč ubijamo, jer ona prestaje da postoje. Ranije, kao sad, te neke moje fotke koje gledamo, one su kao za uvek nešto, mislim, pogotovo analogne. Ali one i svedoče u jednom vremenu. Pa jeste, tome, a danas svi negde nešto žurimo, ali moramo, mislim, da ne preteram, mislim, pošto živimo u digitalnom... Jeste se prilagodili tom digitalnom dobu? Mora. A koristite danas fotoaparat ili telefon? Ne, imam jedan Nikon D5, valjda, koji nisam mogao da ga nešto, da ga se oslobodim i on stoji u, ono, zamotan i stoji mi kao neka uspomena, ali ne može. Ali danas kad fotografišete koncert, to radite telefon?
Ma ne, mislim, ja radim telefon, danas je telefon je ovaj, neverovatni, ali telefon ne koristim, ja imam profesionalne aparate, ali telefoni su danas ludilo. Mislim, ako odem da gledam koncert radi sebe, ovako, da, privatno, da? Ovaj, u stanju sam da napravim neku baš ono lepu fotku i telefonom, pošto to sad... Jel može da se meri s tom... sa profesionalnim pa aparatom? Pa ne, ne može da se meri. Mada, ovaj, mi fotografi kažemo, ovaj, znate, postoje ljudi koji pitaju vas, kaže, jao, sa kojim aparatom si ovo slikao? Postoje. A ja kad kažem... napravite dobru fotografiju, ljudi misle da to zavisi od aparata, a ne od onog ko fotografiš. Ali odgovor na to pitanje ja obično kažem, jel kada budete u nekom finom restoranu, kada jedete dobro, jel pitate koji šporet ste koristili da napravite hranu? Mislim, pitanje je kuvar i fotograf, a ovo je sve oruđe za rad. Da li je i za posao fotografa neophodan talenat? Znači, malo. I šta znači... Šta je ono što pokazuje talenat? Mislim, nisu vas Rolling Stones i tek tako zvali da budete njihov oficijalni fotograf? Pa da, ali znate, to ovaj, moraju drugi ljudi da vam kažu. Ja to, ovaj, pa šta biste vi danas rekli nekom klincu koji želi da se bavi fotografijom? Ja bih rekao da se ne bavi fotografijom. Zašto? Pa zato što je došlo do... Počekajte, pa vi ste ostvarili san mnogih. Koji sam već spomenula u onoj jednoj rečenici. Znam, fotografisali ste najveće zvezde. Da, ali to je sve neka prošlost. I meni je drago da sam, mada i ja, da budem iskren, kad sam počeo da radim, ja sam već mislio prošao voz. Pošto sam propustio... Pa vidite da nije prošlo, ni dalje traje. 60. i 70. godine ja sam propustio, a to je meni u životu zaista ono kao Beatles i Stones i 60. i 70. i neki hard rock, Led Zeppelin i... To sam ja sve propustio. E, naravno, desilo se da ja kad sam došao u London, bila je popularna muzika, ne znam, Duran Duran, Kaja Gugu, Culture Club. Da. I ovaj, ja sam sve to fotkao, jer ja sam objektivan kad je u pitanju fotografija. Znači, šta znači biti objektivan kad je u pitanju fotografija? Fotoobjektivan, objektiv. Aha. Znači, ne fotkam ja samo ono što ja volim. Ja ne bih imao leba da jedem, onda mislim. Nego ja sve slikam sa poštovanjem. Što ne znači da, recimo, volim sve što slikam, jer je to nemoguće. Ali imam poštovanje prema tim ljudima i ostvarim saradnju. Hoću da kažem, recimo, te 80. godine, koje nisu meni mnogo značile, zbog toga sam došao da vidim to nešto i 70. i međutim, promenilo se. I onda kasnije, kad prođu godine, onda ti naučiš da u stvari 80. godina bila takozvana druga britanska invazija u Ameriku. Pre toga su bili Beatles i Stones. I prošlo je mnogo godina da bi se desila druga invazija. I posle te druge invazije 80. godina nije se ništa desilo. Do idu, naravno, bendovi sviraju, ali to više ne postoje reči invazije. Nije bilo te revolucije? Ne. Zato što, recimo, Oasis su probali i probio Ameriku. Nije se desilo. Da. Ali su oni ogromni bili u Britaniji. Nekad je to više nego dovoljno. Međutim, vremena se menjaju, pa se menjaju i pravila igre i u biznisu i u samim, ne znam, grupama izmišljaju novo da bi bili originalni. To je, dešava se novo, nije reč izmišljaju, nego dešava se nova muzika, poput Billie Eilish koju smo spomenuli, koja je fenomenalna. Meni se mnogo dopada što ona radi. Ali u isto vreme to je kao neka porodična manufaktura. Ona svira sa svojim bratom, ima još jednog bubnjara, tata i mama sve to organizuju. Kontrolišu. I ona je velika zvezda, ali je kvalitetna i ovaj, svaka je čast. Znači, još uvek eto, mogu da se dese neke vrlo kvalitetne, a nove stvari. A nikad se neće ponoviti to o čemu ste pričali, Beatles i Stones i te 80. A što pokazuje ovaj podatak koji ste malo pre rekli, da Rolling Stones i ove godine slave 60 godina. Postojanja i sviranja, ja ne znam, oni uvek sviraju sa istim žarom kao na početku.
Pa mogu reći da. Neverovatno, ali istinito. Jagger puni 79 godina sad uskoro. I ja kad sam bio mali, kad neko ima 79 godina, to ne znam, mislim, to je bio deka, to je, mislim, ljudi koji su prestali da žive nekako, na neki način, nego su otaljavali život. A on ne da živi? A ovaj trči još sad više nego bilo neki mlad bend koji bi mogao da, ne bi mogao da izdrži to što Jagger uradi danas. Oni su fenomen, to znači da šta god da rade sve okej, nema tu ovaj... Pa lepo je to što su oni fenomen, vi ste zvaničan fotograf i vreme nam brzo prolazi i moramo da najavimo jedan vrlo zanimljiv događaj koji je povezan sa muzikom, a to je izložba vaših fotografija na Arsenal Festu, odnosno kao najava Arsenal Festu koja će se dogoditi u Kragujevcu 22. juna. Biće prodajne i zanimljivo je da ćete pokazati samo 32 fotografije. Pa to je na neki način uslovljeno ovim mestom gde izlažemo. To je jedna mala, vrlo lepa galerija Đura Jakšić u Kragujevcu. Zapravo rekli su mi da je tu živeo neka Đura Jakšić. Eto, danas je to galerija, recimo, ali vrlo lepa galerija. Kako ste napravili izbor te 32? Pa teško, ali gledao sam na nekako, pošto ste spomenuli već da je prodan izložba, gledao sam na neki način da budu fotografije koje bi neko poželeo možda da ima na, kod sebe, kod sebe kuće. Znači, u pitanju su Stones i Bowie i sad imamo i Tinu i Rijanu, manje kažete više... Kažete mi, jesu cene fiksne ili će da bude ono na nekoj aukciji, pošto svi žele da imaju ne, i Stones i Rijanu biće, i Bowie-a? Biće fiksne cene. Pa ko pre devojci? Ili već mogu napred da se kupe? Ne znam, to će drugi ljudi da rade. Ja sam jedino rekao da ukoliko recimo se desi da jednu fotografiju hoće više ljudi da ispostavi se da ima više interesenata, naravno mi možemo da uradimo potpuno identično takve fotografije, pa ako treba prodaće se i više komada, ali naravno biće izložena po jedna fotografija, ono ko što ste rekli pre devojci, moj devojka. U svakom slučaju mislim da je interesantno i još bi naveo jednu interesantnu stvar. Ja sam to nekako nazvao kao omaž gradu Kragujevcu, zato što će između 32 fotografije biti dve koje su domaći bend. Domaći bend. Nisu ljudi toliko navikli, mada je sad kad je bilo tih 40 godina novog talasa kod nas, tu su izašle na videlo puno mojih fotografija, Idola, Orgazma, Šarla. Ta je muzika obeležila. Što sam ja eto imao sreću, jer ja sam bukvalno došao iz Londona ovde i meni je rekao urednik Jukeboxa tadašnje, kaže, e, ima tu neke grupe, ili bi ti stoji? Rekao, naravno, sve ćemo da slikam. I eto, ispostavilo se da su oni postali to što jesu. Nažalost, neki nisu među nama. Više, moji dobri drugovi, a ovi koji su tu, još uvek su mi dobri drugovi. Tako da, i ova izložba će, te dve fotografije, kažem, bit će vrlo interesantne, jer iz nekih čudesnih razloga nisu one toliko ni viđene. To je već druga neka priča. Nećete da me otkrijete čije? Neću da me otkrijem, mada kad kažem omaž gradu Kragujevcu može da se prepostavlja. Zna se koji su bendovi odatle. Brene, hvala vam puno što ste bili gosti emisije Kulturno. Ja dok odjavljam, mogu da vas zamolim za jednu istorijsku, da napravite fotografiju dok se ja pozdravim sa gledalcima, telefonom, to ne volite. Meni će biti čast. Pa, istorijska fotografija za mene, možda ću moći da je prodam sutra jednog dana. Šalimo se malo. Bio je to Brajan Rašić, fotograf najvećih svetskih zvezda u posljednje 4 decenije, a sa novim pričama vidimo se za nedelju dana. Prijetno!